svestan sam i gde živimo i da najiskrenije nemamo nikakvu zaštitu, ni od koga, ali stvarno, jednostavno ne znam. Neko mi kaže, kao to je, upravo i ova menadžerka mi je to rekla, to je moglo svuda da se desi. Slažem se, pitali su me par ljudi, kao kako bi bilo da te napao Srbine, na primer. Naravno da to nije isto. Ovo je bilo na nacionalnoj osnovi vređanje, pretnja. Znači, napao me jer sam Srbin, jer nisam znao albanski jezik. Tako da, ne znam ovo kako bih iskreno komentarisao, pokušavam da se nekako izdignem iz cele ove situacije, da preterano i ne mislim o tome, jednostavno život ide dalje. Ne znam šta bih vam rekao, najiskrenije, stvarno. Samo volio bih, mislim, pravdan, mislim, ne znam, mislim, mogu i da ga osude, ne znam stvarno šta bih rekao. Meni je najbitnije moje zdravlje, da se ja, kao što sam rekao, da se ja iz svega ovog izdignem, da nastavim život dalje kao što sam i pre, jer sam nekako i dalje u nekom grču, u nekom strahu, to mi je najbitnije, a ovo kako će i šta će, iskreno, najiskrenije, nešto me i ne zanima, i mislim iskreno da ništa neće ni da se desi, niti da bude.